Onda uđem na razumnu rehabilitaciju, ja za sve ovde. Ko je rekao da ne uđem? Ajde, idemo polako, zube, prate ovo, ono i krećemo. Pustite me da uđem. Nemate potrebe da mi ne dozvoljavate da uđem u rehabilitaciju. Kakve su ove protekcije? Šta je ovo ovde? Nisu miljena protekcija, čovjek je rekao. Vjerojatno postoji razlog. Šta si ustala nadrndana? Koji idem? Nisam ja uopšte nadrndana, imam. Ništa nisam uradila da bi mi bilo žao. Ja mogu da uđem? Ući ću kad vi odete. Kad se skloni obezbeđenje, ući ću da odmorim. Samo ove pusti. Živi svoj život, ja i za mes dana idem kući. Ja sam ušla lepo 20 minuta da odmorim. Ja pogrešio, izvini. Jel u redu? Iščašiš neku ruku pa se izvinjavaš. Evo iščašio sam. Jesi, ovako si me hvatao za ruku. Evo jesam, kaznite me, iščašio sam me ruku. Ne da te kazne, nego si me ovako hvatao za ruku. Evo iščašio sam me ruku. Izbacio si me kao kurvu. A znaš da sam i prošlog ponedeljka isto došla i odmorila. Evo izvini. Evo izvini. Izvini, evo. Ne puštam obezbeđenje. Ne puštam obezbeđenje. Tamo uzmi šta hoćeš u deci. Daj mi bane kafe malo. Brate, tekaj, tek sam skuvao vrela kafa. Stanite malo, jebote, ceo dan. Šta god skuvam, napravim, zapalim. Odakle ti kafa sam? Imam. Pa je od mene suzimao. Našao sam od svojih prijatelja koji mi daju. Jebote, život, šta god donesem, daj mi. U redu, kad ode obezbeđenje, ja ću se seliti za hraba, spaću drugo mesto u selu. Ma niko ni rekao da si seliš. Ma nema problema, ma ne i seliću. Ja sam došla 20 minuta u mozik. Ali nemoj da ne pričamo, pa mani Mirjane, tu sam, šta god treba i savjetujem. Ne da pričam s tobom, nervozu mi unosiš. Nervozu mi unosiš. Što sam htjela da legnem? Ma da, ne što sam htjela legnem, što znaš, tu si prvo pogledala, pa rekla, ja ću sad ovdje legnem, da mene provociraš. Ne zato što dolaziš noću da tražiš cigare kad nemam. Pa misliš da lažem, nisam isu ni na nominacije, ni ništa, i šalješ mi ovu ludu Aleksandru da me budi. Kad god me pro neko uđe, ja se ovako štrecnem. Ja mislio, desilo se nešto, ovi se potukli, pobili se, pičke materine. Uzmi gutlja i vrati čovjeku, ajde. Ne, popit ću. Uzmi. Možeš popiti moju kafu, brate. Što ti to znači? Eto, zato što sam ja sve tebi davala. Kaka si ti krava, mršu pičku materinu. Što radiš to? Krava raspala. Zato što sam ja tebi sve davala, ti znaš. Pomeži me u pičku materinu, bre, budala. Što radiš? Ma naravno, opušteno. Cijelo jutro kakva krava, jelo je moguće, kakva krava. Dobio on kafu, meni skuvali kafu i čovjek skuvao. Što radiš to? Ajde, čovječe, pomjer se malo. Kakva krava, Bože, oprosti. Ajde, pomjer se, ajde samo. Ima još 300 grama kafe, ja ti ću skuvam još litar da hoću. Ajde, pomijen se. Kaka budala, ajde sam. Idite ljudi, pustite, nek spava tu. Ajde, pomijen se. Sklote se, idite. Nemoj ću se ja buditi, nek se preseli tu slobodno. Ne ljuti se ja. Ne sam ići. Ja ću, daj mi jednu cigaretu. Nemoj da i vi imate problema da stojite. Čoveče, ti da svađaje sad, šta ti je, jebote? Kako se možeš svađati od rano, od jutra? Nije do mene, izvinite, jebote, meni žao. Sve je topno bilo. Šta ti je, jebote? Ajde sa mnom, jebote. Prošetaj malo. Čekamo obezbeđenje, da ode, da odem, da odmorim. Aj, pa šta isti kurac, gdje je odmorila, jebote? Ako se nismo juče naspavali, jutro do 11. Ja nisam otišla da spavam, ja sam otišla mozik da odmorim. Pa ajmo tamo iza hotela da odmoriš mozik. Ne htjela sam da legnu, kičma me boli. Kičma me boli. Hajde, uzmem cigare, aj sa mnom. Mene da vuče neko za ruku, neće da mi psuje majku. Aj, dobro, ja sam te vuku, aj. I da mi psuje majku. Juče meni psuje napao što mu psuje, što se našao pronađen, a sad on meni psuje majku. Sve je u pravu juče bio, sve. Evo, sve je u pravu, Miki Đurđić. Sad on meni psuje majku. Sve je u pravu bio juče. Sad on meni psuje majku. Aj, ustani, ja i samo po cigare. Hoćeš ići ili ne? Neću dati ni jedne cigare. A gledeš, išla sam. Donesi mi cigare. Neću dati jedne cigare. Donesi mi, čekamo obezbeđenje da ode. To su moje cigarete, donesi mi. Nijedne cigare. Donesi jedne cigare. Donesi mi cigarete. Pun Tanije ću ti prosuti kad odneš da jedeš, obećavam. Ma možeš, znaš šta. Kaka si ti, krava. Nijedne cigare, Ego.